Sad shvatamo da su radnici faktički na ulici i da čekaju pomoć, da plate advokata. Gde su radnici? Lutaju od mila do nedraga i ovako pišu nam pismo. Tako je. Ovo pismo koje ste vi dobili, mislim da je u pitanju gospodin Ignjatović, koje ste dobili to pismo, on je bivši predsednik sindikata u Prvom maju. On je jedno vreme bio predsednik sindikata. E sad, ono, da kažem dalje, znači jeste, radnici sada zavise od toga koliko će naplatiti od svojih potraživanja. Još nešto ja da napomenem, bio je gost advokat Slaviša Stamenović, koji je po meni jedan od advokata koji su stvarno trudio se čovjek, i on je uspeo, znači, da stavi neko založno pravo za ove radnike koji trenutno su naplaćivali, nije to velika suma, od 2 do 9 hiljada sazmjeno svojih potraživanja, dok drugi advokati to nisu učinili. Znači, to su pare, ja sam stalno u kontaktu sa Slavišom, to je novac koji je dobijen od prodaje ove modne kuće u Aranđelovcu, deo novca koji je ostao, deo novca je naplatila poreska uprava, pošto su stavili na to neko založno pravo, i deo novca je iz od ove prodaje modne kuće u Vranju. Sad još nešto, ako ste vi dobro shvatili, i ako su radnici dobro shvatili advokata, radnici su naplatili 85% svojih potraživanja pre otvaranja stečaja. Tako. Kada su prodavane prodavnice, znači tu je bio i Slaviša, i on je u pet navrata uplatio 341 milion radnicima, a znači to su tih 85%, pre otvaranja stečaja. Nakon otvaranja stečaja, radnici su tek sada počeli nešto da naplaćuju, ali samo oni 1600 radnika koji su kod njega. Treba da se uradi nacrt za glavnu deobu, treba još nešto da se proda u Srbiji. Imamo, tu postoje neke sporne prodavnice koje čak nisu ni uknjižene.